Istovremeno ovaj most će za grad Beograd i za Srbiju predstavljati jedan istorijski iskorak. 在贝尔格莱德泽蒙多瑙河跨多瑙河大桥的建设，对塞尔维亚和贝尔格莱德的建设来说，也有着重大的历史意义。Ponovo ćemo premostiti najveću evropsku reku Dunav. 我们再一次会在欧洲第一大河多瑙河上架起一座桥梁。Grad Beograd će snažno iskoračiti na drugu obalu Dunava i početi izgradnju novog stambenog poslovnog kompleksa. 跨多瑙河大桥的建设将进一步促进贝尔格莱德的经济建设，特别是多瑙河两岸的土地开发和经济发展。Beograd i Srbija će proširiti svoje horizonte, svoje polje delovanja jednim ovakvim mostom. 通过这个大桥的建设工程，塞尔维亚和贝尔格莱德的建设将会展开一个新的领域和新的层面。Taj most će biti dugačak 1,5 kilometar, ali ukupne saobraćajnice koje će ga povezivati biće dugačke skoro 22 kilometra.